Šta ste radili posle utakmice u sudijskoj slačionici i zašto niste omogućili obezbeđenje da uđe u istu tu slačionicu? To nije tačno. Ja nikad nisam uopšte bio u sudijskoj slačionici. Nego u kojoj slačionici? Slačionici svojih igrača. Svojih igrača. A ko je bio u toj slačionici? Zašto niste dozvolili obezbeđenju da uđe u slačionicu? Ja nisam dozvolio. Da, vi niste. Ko vam daje tu informaciju? To je laž. Ne, ja sam vas vidio, u tome je problem. Kako bre obezbeđenje? O čemu vi pričate? Ja sam bio u slačionici. Obezbeđenje u Centar Milenijum. Vi lažete. Na kadrovima koje je zabeležila kamera video nadzora Centra Milenijum možete jasno videti ulazak arbitara u sudijsku slačionicu, a potom i za njima ulazi predsjednik Partizana Danilović, odmah za njim trener Duško Vujošević, a nešto kasnije ulazi i sportski direktor Partizana Todorić. Možete da pogledate i da vidite jasno i nešto kasnije dolazak obezbeđenja i njihov pokušaj, a zatim i ulazak u slačionicu. Naravno, ne možete vidjeti sam fizički nasrtaj Danilovića jer kamere u slačionici ne postoje.